Nikola Veselinović, naš naredni gost koji je dobitnik memorijalnog priznanja, predanje dobrote, predanje humanosti. O njegovom putu, kako se uključio u aktivizam i otkud želja za humanitarnim radom, razgovaramo sa tim laureatom. Dobro jutro, Nikola. Dobro jutro i vama. Pa kako ste se vi uključili u taj aktivizam? Pa to je zapravo krenulo u prvoj srednje škole gde sam se uključio. Do tada uopšte nisam bio aktivan, vozio sam bicikl, ništa, nisam se interesovao ni oko čega. I onda kad sam upisao srednju školu sam dobio priliku da uđem u učenički parlament i onda sam iz tog školskog parlamenta zapravo, Novi Sad je 2019. godine bio omladinska predstavnica Evrope. Tako da time sam te 2019. godine tokom 365 dana imao prilike stvarno da se uključim na razne aktivnosti, edukacije, događaje i tu je nekako zapravo krenuo moj sam rad, događaj koje sam ja posetio, tako da od nekog školskog parlamenta, da kažem, na kraju se evo razvilo sve do eto ovog memorijalnog priznanja, tako da stvarno veliku podršku sam, na primjer, imao od strane škole, što je izuzetno važno jer priliku za neformalno obrazovanje je jako, da kažem, jako malo učenika ima, a jako je važno. Pored formalnog je baš važno da imamo i to neformalno obrazovanje, jer neke praktične veštine stičemo kroz to neformalno obrazovanje. I koliko vam znači ovo priznanje? Ovo priznanje mi jako puno znači. Nije ovo samo moja zasluga, ovo je zasluga svih mojih vršnjaka. Tako da mi je nekako drago posle tog humanitarnog turnira koji je bio 30. marta da dobijem ovako neko priznanje. Nisam ni slutio da ću dobiti ovako jedno priznanje. A verujte mi da je to onako negde na kraju godine sam dobio to priznanje i onako, da kažem, jedan lep završetak godine, odnosno svega što sam radio u 2023. godini. Tako da nastavit ću sigurno 2024. Da. Hoću kažem, lep završetak godine, ali dobar podsticaj za neke naredne akcije. Sad spomenuli ste vršnjake vaše, mlad ste čovek. I onako, što se kaže, kada je reč o pomoći drugima, vi već ozbiljno delate. A šta je sa vašim vršnjacima? Jesu oni spremni da se uključe ili bar da sarađuju? Da li oni imaju neke želje i ideje kako bi to još moglo da se dovede na veće nivo? Pa, mnogo vršnjaka jeste zainteresovano da pomogne, ali ne zna kako. Eto. Uvek im je važno, da kažem, mi smo organizovali taj humanitarni turnir i onda kad smo pozvali sve srednje škole, verujte mi, odziv je bio fantastičan. Nismo se nadali da će toliko volontera biti na samom turniru i ostalo, ali dok ih nismo pozvali, predstavili, nažalost, niko nije ni znao ni kako da se uključi i ostalo. Tako da ima puno vršnjaka koji stvarno žele da pomognu i uvek, ja volim da kažem, da nas predstavljaju mlade kao crnu tačku u društvu, ali stvarno to nije tako. Stvarno mi mladi se trudimo da, eto, radimo nešto humanitarno, da pomognemo nekada, jer nažalost se samo loše vesti o nama mladima, da kažem, spominju. Evo, ovo je, na primjer, danas zahvaljujući vama, lep primjer stvarno kako mi mladi možemo da budemo jedna svetla tačka društva kao što i jesmo. Tako da stvarno ima puno mladih koji bi pomoglo. I naravno, eto, ja sam bio na čelu gradskog učeničkog parlamenta i tu sam imao priliku da stvarno potičem sve vršnjake i da zajedno negde krenemo u tu neku akciju, humanitarni rad. Pored toga, da kažem, eto, to je sa Savezom za školski sport grada Novog Sada smo omogućili svim srednjoškolcima da dobiju besplatne časove plivanja, znači za neplivače besplatne časove plivanja. To se eto manje zna, ali opet smo pomogli nekim srednjoškolcima koji ne znaju da plivaju. Eto, po prvi put su imali prilike da nauče i čuo sam, pošto se završilo, to je bilo negde krajem godine, da su svi uspešno postali plivači, tako da je to onako isto baš lepo. Jeste. Evo sada kada spominjete da smo i mi na neki način da pomažemo da se vidite, čujete, da se čuje za vaš rad, na koji način oni koji možda trenutno gledaju naš jutarnji program da se jave ako žele da postanu deo vas, vaše organizacije i kako da vas kontaktiraju, da i oni postanu humani u naredne godine? Da, trenutno ja sam i u biciklizmu, bio sam malo u obrazovanju u gradskom učeničkom parlamentu, sad sam malo prešao u biciklizmu da vidim šta tamo mogu da pomogu. Evo, tu gde god mogu. Svuda, tako da i trenutno sam i u Novosadskoj biciklističkoj inicijativi, u druženju Tour de Fruška. I Tour de Fruška, pričat ćemo i o tome. Ajde, kako da se priključim? Kako mogu? Pa najviše, da kažem, ja se trudim da kroz svoj rad predstavim na društvene mreže, tako da stvarno sam uvek dostupan svima i mnoga pitanja. Imao sam, da kažem, na društvenim mrežama jedna devojka mi se javila da li možeš da mi budeš pomoć oko seminarskog rada. A, pa dobro. Zato što je bila, njena tema je bila u pravu, ali negde vezano kroz humanitarni rad. Eto, setila se mene, što mi je onako baš drago kada se neko javi sa takvom temom. Tako da onda sam imao prilike stvarno da pomognem i eto, tako da kroz neke društvene mreže uvek sam dostupan ili kako god kroz razne organizacije
Tako da uvek stvarno stojim da želim da pomognem mladima da se uključuju, jer stvarno mislim da smo mi mladi pokretači društva i pokretači promjena i da stvarno će doći naše vreme, što bi rekli. Dobar, da, pa vaše je već tu, a verujem da ćete samo da budete sve uspešniji i da ćete pronalaziti sve više ljudi kojima ćete pomoći i ostvarivati evo i snove, jer verujem da je nekome bio i san da nauči da pliva, nekome je pomoć neka veća potrebna, ali evo, sve vi to uspešno obavljate i realizujete. Te me zanima za narednu godinu. Da li već imate neke ciljeve? Da li ste možda uočili nekoga kome je pomoć potrebna, pa već pripremate plan za rad na tome? Pa trenutno nismo. Tek da kažem, zaukavamo se. Tek je počela. Tako, tek je počela 2024. godina. Ali verujte mi da i sam turnir koji smo organizovali, smo organizovali za samo mesec dana. Nekome zvuči možda malo, meni je to tih 30 dana mi je bilo ogromno, zato što je svaki dan bilo raznih stvari koje treba da se odrade. Veliku podršku smo imali i grada i pokrajine, što nam je jako značilo. Dobili smo prostor Spence, na Spence-u je bio humanitarni turnir. Imali smo podršku i od Gradske uprave za obrazovanje, gde su nam dali kontakte od svih škola. Tako da eto i sa te strane, a pokrajina nam je na primjer obezbedila lopte da bi mogli da igramo. I stvarno smo svi jedan deo društva, ciklus smo jedan mali napravili, gde stvarno smo pomogli tom dečaku Mihailu sa prikupljenih oko 400.000 dinara, što je za samo jedan dan, da kažem, da aktiviramo malo novoosađene, ali isključivo je turnir bio srednjoškolci za srednjoškolca. Tako da su najviše srednjoškolci pomogli i donirali i neke osnovne škole. Tako da je to onako baš lepo i zapravo da vidimo da stvarno sve škole hoće da se uključe. Ja verujem kad bi i ove godine napravili turnir, da bi sigurno pomogli još više, uključilo se više škola, više ljudi, zato što smo stvarno videli da je dobar odziv i to je onako po meni baš lepo kad vidim da ljudi žele da se uključe. Da, dakle, iz vašeg odgovora možemo da konstatujemo da je veliko interesovanje mladih. Pa kako ste se osjećali nakon turnira kada ste skupili toliko novca i na neki način pomogli? Ja, pa kako da vam kažem, jako je bilo lepo, ali opet negdje od svih stvari što je trebalo da se urade, malo možda je izgubljeno. Ali nekako posle toga kada vidite dečaka Mihaila koji je u kolicima, koji je srećen sa osmehom, mislim da to sve govori. I to je nešto što je neprocenjivo, da vidite koliko je zapravo on zahvalan. I on nam se na kraju zahvaljivao jako puno, a mi smo to zapravo stvarno radili zbog njega onako iz sveg srca. I baš je lepo kada pomognete nekome, jer neko ko možda do sada nije imao prilike, evo ja apelujem da stvarno pomognemo i komšinici ili u kvartu ili u bilo kakva prilika da pomognemo ljudima je jako važno, jer posle toga srce bude ispunjeno i nema tog novca koje bi mogao da kupi tu sreću. Pa ne znam da li bi mogli i boljom porukom da zaključimo ovaj razgovor i hvala mnogo na svemu što činite, jer to je za naše opšte dobro kao društvo. Hvala, hvala i vama na pozivu i stvarno. Daj puno sreće i u ovoj godini i narednoj u svemu na što radite. Pratit ćemo mi. Dobro, hvala.